Ukoliko pređete ulicu van pešačkog prelaza, osim što ste ugrozili sebe život, platit ćete i kaznu u iznosu od 5.000 dinara. Ali na mnogim mestima u Staroj Pazovi pešačkih prelaza ni nema. Jedna od kritičnih tačaka, odnosno nebezbednih raskrsnica po pešake, ali i vozače motornih vozila u Staroj Pazovi, jeste upravo ova na uglu ulica Kralja Petra I i Branka Radičevića, na kojoj je saobraćaj veoma frekventan, a pešački prelaz ne postoji. Navikli smo, godinama je to bilo tu za prelaz, a sad šta to ne naprave, trebali bi. Ja svakodnevno ovde prolazim i svakodnevno kršim sve moguće propise, ne samo ja, nego svi ljudi koji ovde žive i koji svakodnevno prolaze. Nije bezbedno. Neki me propusti, neki ne propusti. Ovde, konkretno za ovaj slučaj, ne može da se radi običan pešački prelaz, zato što imamo ukupno tri trake, dakle dve po jednom smeru i jednu prema Inđiji. Dakle, tu ne može niko da stoji pešački prelaz, zato što je dug put koji prelazi pešak. Po pravilu, tu bi morao da ide takozvani pešački semafor, dakle pešački semafor ili ostrovo da se izgradi pa da se smanje, da kažem, mogućnost da pešaci mogu da stanu na ostrovo, pa nakon toga da pređu. Pešački prelazi nedostaju i na još dva veoma frekventna mesta, kod opštine, odnosno i autobuske stanice. Javno preduzeće Čistoća trenutno farba lokalne puteve i ulice, dakle to je što ono u njihovoj nadležnosti i to rade veoma korektno u skladu sa postojećim stanjem, a ovo je neka stvar koja će biti nova, dakle novo projektovana stanja i to ćemo, kažem, tek verovatno projektovano sledeće godine, dakle moći da uradimo. Ovo do kraja ove godine je jako teško zbog, kažem, svih procedura i projekata i tako dalje. Najnebezbedniji prelazak preko ulice jeste zasigurno na krivini na izlazu iz Stare Pazove u pravcu Inđije, gde se sa glavnim putem račvaju dve sporedne ulice. Kao što vidite ovde na kolovozu, vi nemate mesto predviđeno za pešake koji dolaze iz ovog pravca i hoće nastaje pravo, a tu je trotoar, dakle za decu. Znači oni na ovom mestu nemaju mogućnost gde, dakle, da preću. Ono što ćemo mi sigurno tražiti kad se bude radio taj projekat tehničkog regulisanja, da na ovoj lokaciji dok se ne izgradi kružni tok koji će svakako biti fenomenalno rešenje, ali dok zaživi, da kažem, dok se ta procedura cela završi sa kružnim tokom, do tada treba tražiti neko rešenje koje će svakako omogućiti pešacima da pređu kolovoz. Pešački prelazi nedostaju i u naselju Banovci Dunav. Do skora je pre izgradnje kružnog toka prelazak preko ulice bio veoma nebezbedan i kod industrijske zone Nova Pazova.